Kada je počelo? Sad? O, sad. Ja, počelo uglavnom. Koji su ovo? Varu? Ajde još Danilo! Ne da bude za okrene! O, ne, stoj! Možda je imao da će gomen u 10 minuti. Ajde! Vas je naš prosto! Ja, mi je jedno za drugo. Vi snimate da ja ne galavim. Slavno. Osim mora postati se žena snimiti tebe da vidiš, da se vidi ko je galavio. Moja mati! Bravo! Boki ode za vas, Boki ode za vas kod doktora, ide tamo. Ajoš, bravo! Ajde, Danilo! Pazi, bravo!
Bravo, Miko! Bravo! Bravo, Bebane! Ispala bulet lop. Bulet ispala lop. Da te baca došli sami. Ne, i on je. Izvinite. I oco. Probati. Ne može da vam. Aj, ovo je ovdje bistvo. Uži pa vidi i zađi posle toga. Može vodati. A prvo smo izgubili, igramo jednu za drugu. 1-0. Kako jednu za drugu? Ne znam, nije ni nama ja. Mislim, glupo baš. Nisam cigari, tamo sam ušla u hladu. Pa glupo baš. A mnogo. 1-0. Ajde, prizađi, Matka! Ajde, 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 Danilo! Ajde, Peki. Wow. Ajde, bravo. Danilo. Ajde, Danilo. Ne. A bre, na njemu, bre, nemoj da staješ. Bravo, Stevo! Bravo, Stevo! Kako vidim, jedan, dva... Kako su ti kanal djavo? Sviđa mi se da ne upravo. Sve to sva. Važno mi se svi. Dobra. Super. Bravo, Danilo. Bravo. Bravo. Opet. A bre, Dušane! Pa Miko! Pa znam ali, logično da si... Ajde, gledi!
Jakove, Jakove, sedi u plašci, sediš na sunu. Dođe vam. Što se znate go toliko od sada? Proćani vamo, pa ćemo poslije. Ja moram tamo. A vi kako god. Ljudi, vidite. Hvala. Sad je, ja mislimo, na pauza.